Kada pogledamo podatke sa sajta COVID-19, vidimo da se postepeno smanjuje broj novoobolelih pacijenata na lečenju u bolnicama širom Srbije i onih najtežih na respiratoru. Da li imamo razloga za optimizam, to će nam reći docentkinja Verica Ivanović, direktorka Instituta Batut, i doktorka Dragana Balanović, direktorka Doma zdravlja Zvezdara. Dobro jutro, hvala vam što ste moji gosti. Doktorka Ivanović, da li imamo razloga za optimizam? Činjenica je da su brojevi nešto niži, ali su ipak i dalje visoki. Hvala na ovom pitanju, Ivana. Mi svakodnevno pratimo epidemiološku situaciju, zajedno to činimo svi i celokupno društvo je jednostavno iz dana u dan ne samo opterećeno podacima, već i realnim životnim pričama koje proističu iz prenosa zarazne infektivne bolesti koje moramo stati na put svi zajedno. U ovom trenutku je došlo do pada broja pozitivnih slučajeva od ukupnog broja testiranih. Kao što imamo priliku da vidimo, u bolnicama se nalazi nešto više od 5000 ljudi, ali to znači da i dalje ima teških kliničkih slika i da pojedine osobe koje obole i koje se inficiraju zahtevaju bolničku zaštitu. U svakom slučaju, situacija je i dalje veoma rizična. Mi i dalje imamo virus u populaciji, ne možemo da odahnemo, dakle sve preventivne mere su i dalje na snazi. Možemo u ovom trenutku da kažemo da smo trudom, radom i poštovanjem tih mera učinili da dođe do pada prenosa ovog virusa u populaciji, ali oprez mora da bude visok i moramo se čuvati i dalje. To je praktično moje sledeće pitanje. Da li se stiče utisak da smo se više pridržavali mera tokom praznika? Prošlo je dovoljno vremena da može da se napravi ocena? Ovakav rezultat je svakako rezultat kolektivnih i postupaka i primene svih tih mera. Mi se u kolektivu jesmo ponašali sasvim drugačije. Pošli su praznici, ali ja moram da kažem da smo zaista svi pojedinačno, bez obzira na apele, shvatili da znamo da je lična zaštita, držanje distance, izbjegavanje kolektivnih okupljenja je jedna mera koja pomaže. To nikada ne treba da zaboravimo i u skladu sa tim, bez obzira da li nas neko podseća ili ne, ovakav način postupanja primenjujemo do daljnjeg, dok se epidemija ne završi. Kakva je sada situacija u vašoj COVID ambulanti? Koliko, recimo, imate pregleda poslednjih dana? Dobar dan vama i svim gledalcima. Hvala vam što ste nas pozvali u vaš jutarnji program. Situacija je, kako je docentkinja rekla, zaista sada mnogo bolja nego u odnosu na protekli period. Ali povećan je broj kontrolnih pregleda u odnosu na broj prvih pregleda. Mi smo i dalje kompletno budni, pojačan je nadzor, radimo kako smo radili, znači nismo smanjili radno vreme, nismo ukinuli po jednu ambulantu. Dom zdravlja Zvezdara kao i ostali domovi zdravlja imaju po 3 COVID ambulante. Trudimo se da u ovim hladnim vremenima zaista omogućimo da taj period čekanja zbog epidemiološke distance bude sveden na minimum. Zahvaljujući gradu i dobili smo šatore opremljene sa klupama i grejalicama. Znači, svu logistiku koja nam je bila potrebna mi imamo. Recimo, kada napravite paralelu novembar, decembar i sada, šta uočavate? Za koliko je taj broj pregleda manji? Pa mogu da kažem čak i za trećinu, Ivana, ali prosto me je strah da izgovorim da ne kucnem u drvo, jer jesmo se ponašali odgovorno i ja se zahvaljujem svim građanima i u ime svih zdravstvenih radnika koji su Novu godinu, Božić i sve naše pravoslavne praznike i druge proveli na svojim radnim mestima, u skafanderima, pod maskama, kako u COVID bolnicima, tako i u ambulantama. Vi vrlo dobro znate da domovi zdravlja daju i ispomoć. Koliko ste dali lekara? Dom zdravlja Zvezdara više od 20 radnika, što u areni, što u drugim institutima koji su pretvoreni u COVID bolnice. A nova nada u borbi sa koronavirusom je vakcinacija. Idemo prvo do Slovenije. Tamo je moj kolega Vladimir Banić. Vlado, koliko je do sada ljudi vakcinisano u Sloveniji? Ivana, onoliko koliko je vakcina do sada stiglo, oko 50.000, toliko ljudi vakcinisano u prvom tom talasu. Od danas počinje ta revakcinacija, odnosno oni koji su bili prvi vakcinisani od 27. 28. decembra. Sada će primiti drugu dozu BioNTech vakcine koja je u najvećem broju, dakle oko 50.000 stigla do sada u Sloveniju, 1200 je stiglo Moderne. Očekuje se da do kraja marta bude nekde oko 250.000 vakcina BioNTech ovog proizvođača ovde u Sloveniji. Međutim, zbog
ovog jednonedeljnog kašnjenja ove sedmice, te količine će biti smanjene. Danas je trebalo da dođe oko 17.000 novih vakcina, međutim, pristići će samo oko 10.000. Slovenija je dakle kupila oko 1.000.000 BioNTech-a, 1.000.000 Moderne i čeka se šta će Evropska komisija, Evropska agencija za lekove reći kada su u pitanju Johnsonova i Oxford Zeneca, AstraZeneca vakcina. Tako da će, ako budu prošle test Evropske agencije za lekove, verovatno i one biti u upotrebi. Plan Slovenaca je bio da do negde jula steknu taj kolektivni imunitet vakcinacijom. Bilo bi potrebno da se vakciniše oko 1.000.000 ljudi i sa nekih, pretpostavlja se, 200.000 koliko je već preležalo COVID, da se na neki način taj virus ukruti. Međutim, ova kašnjenja mogu da prouzrokuju da ipak taj plan ne bude ispunjen. Ivana. I Vlado, pitala bih te još, kakva je trenutna epidemijska situacija? Vidimo da ljudi oko tebe svi nose masku. Kakva je trenutna epidemijska situacija? Prilično je loše, Ivana. Mi se nalazimo u crnoj epidemiološkoj kategoriji već dugo vremena. Podsjetit ću, tu Slovenija je na snazi preko 3 meseca. U stvari, tačno danas je punih 3 meseca kako je na snazi policijski čas, odnosno zabrana kretanja od 9 do 6 ujutru. Deca ne idu u školu od 15. oktobra kada su otišla na jednonedeljni raspust i nikada se nisu vratili u školske klupe, nego nastavu obavljaju od kuće. I ta crna epidemiološka kategorija znači da ima više od 1350 zaraženih na dnevnom nivou i više od 1200 njih koji se nalaze na bolničkom lečenju. Međutim, iako se nalazimo u crnoj epidemiološkoj kategoriji, imaju te neke nijanse svetlih boja se pojavljuju, tako da evo, epidemiolozi najavljuju da bi već do kraja sedmice mogli da pređemo u tu crvenu koja je manje rizična i da bi možda deca prva 3 razreda mogla da krenu u škole. Ne radi ništa što nije najnužnija oprema. Dakle, samo prodavnice za hranu i one za alat u koje mogu da ulaze samo oni koji imaju firme. Prodavnice za garderobu, obuću, to ne radi mesecima, to predstavlja veliki problem ljudima, naravno to onima koji imaju decu, a ljudi su ovde već mesecima, ne rade restorani, kafe, zaboravili su kako izgleda naručiti kafu, obrok ili dati bakšiš. Tako da, prilično loša situacija, međutim, kreće se na bolje. Epidemiolozi se plaše jedne stvari, a to je sezonski grip koji bi obično u ovo vreme, dakle u poslednjoj sedmici januara, postao aktivan u Sloveniji. Ivana. Vlado, hvala ti što si sve ove informacije podelio sa našim gledacima. A kako protiče vakcinacija u Americi, to je za nazdravlje govorila doktorka Sonja Švakov sa Mayo klinike. U Sjedinjenim američkim državama se vakcinisanje odvija prema unapred definisanom planu i jasnim kriterijumima i prioritetima ko se prvi vakciniše. Interesovanje za vakcinom raste svakog dana i građani suštinski strpljivo iščekuju svoj poziv za vakcinisanje koji će uslediti nakon što se svo medicinsko osoblje i sve rizične grupe stanovništva budu vakcinisale. Ja sam svoju vakcinu primila pre nekih 10 dana i to smatram činom ne samo lične zaštite, već i načinom kao im pokazujemo da nam je stalo da zaštitimo i ljude oko sebe, ali i da damo svoj doprinos za zaustavljanje ove epidemije. Dr. Jovanović, koliko je do sada ljudi u Srbiji primilo vakcinu? Da li je bilo nekih neželjenih reakcija? Šta je uočeno do sada? Do današnjeg dana je u našoj zemlji vakcinisano nešto manje od 24.000 ljudi. Međutim, danas je novi dan, u toku je vakcinacija u svim zdravstvenim ustanovama koje su prema planu bile raspoređene za danas i započeće takođe vakcinacija primenom još jedne nove kineske vakcine. Prema tome, na kraju današnjeg dana će taj broj sigurno biti daleko veći. Kada je u pitanju primanje druge doze, ona će uslediti 3 nedelje posle primanja prve doze. Istovremeno, ovih dana očekujemo već i primanje druge doze kod pojedinih naših građana koji su vakcinisani, najčešće osobe iz domova za stara lica, odnosno iz socijalnih ustanova. Koliko se do sada ljudi prijavilo za vakcinaciju? Šta ste uočili? Koju vakcinu najviše traže? Koji su godina? Najvažnije, naravno, je prijaviti se na ovaj portal, jer će se na takav način postići neka brzina ispunjenja pre svega tog zahteva koji se ispolje. Ja apelujem da se svi koji to mogu da učine prijave na portal i da samim tim iskažu svoju zainteresovanost. Jako je važno da to budu građani svih uzrasta, dakle godine nisu važne. Nama je u ovom trenutku najvažnije da obezbedimo vakcinaciju. U ovom trenutku je negde oko 300.000 ljudi registrovano i iskazalo svoju želju i zainteresovanost. Svi oni koji to nisu učinili do sada, neka to urade ili putem portala ili putem
putem telefona, gde ćemo se javiti i istovremeno omogućiti da neko za njih unese podatke. Veoma je važno da vakcina bude dostupna i da neko ko dođe ne čeka. Iz tog razloga je ta organizacija putem prijavljivanja daleko bolja. Mi smo se i organizovali tako u zdravstvenim ustanovama da ćemo u domovima zdravlja imati priliku da izvršimo vakcinaciju. U pojedinim gradovima će biti određeni vakcinalni punktovi i upravo očekujemo i da nam na sajmu proradi jedan takav punkt gde će na velikom broju mesta biti veoma brzo uz organizovano vreme realizovana vakcinacija. I osnovna poruka je vakcinacija. Koliko je do sada građana vakcinisano u vašoj zdravstvenoj ustanovi? Samo da napomenem, vakcinacija ide tako što mi dobijamo centralizovano spiskove ljudi koji su se prijavili. Zato je važno da se prijave na portal. Drugo, jako smo imali puno sastanaka sa lokalnim samoupravama, recimo Dom zdravlja Zvezdara sa svojom opštinom Zvezdara, i omogući će nam svu moguću logistiku i podršku što se tiče kako pozivanja, tako i pomoći prilikom prijavljivanja na sajt za vakcinaciju. Kod nas u Domu zdravlja se vakcinisalo otprilike negde 37 pacijenata. Kako je docentkinja rekla, organizovali smo da zaštitimo, jer su to zdravi ljudi, od non-covida pacijenata koji dolaze u Dom zdravlja. Vakcinisali smo svoje zdravstvene radnike. Koliko njih? Za sada je to negde 37, ali znate kako, nismo imali ni jednu neželjenu reakciju, sve je proteklo u najboljem redu. Dom zdravlja Zvezdara je vakcinisao svoje kolege u kliničko-bolničkom centru Zvezdara, neonatologiji, kardiovaskularnim bolestima Dedinje, tako da su sve kolege, zaista što mi znamo, ni jednu težu neželjenu reakciju, a kamoli opasno po život. I moram da vas pitam za kraj poruku, ono što zanima sve naše gledalce, kako da izaberu vakcinu? Kratko, šta biste im vi rekli, dr. Jovanović? Svi naši stanovnici, stariji od 18 godina, mogu da prime sve vakcine koje su dostupne kod nas. Kada je u pitanju Sputnik V vakcina, nju u ovom trenutku preporučujemo za uzrast do 60 godina. Očekujemo da će se naredne serije takođe primati za sve uzraste. Prema tome, nije važno kako se vakcina zove. Ona je protiv COVID-a i važno je da upravo tom vakcinom zaštitimo sebe i svoje najbliže, jer ćemo time zaštititi svoju porodicu od komplikacija, od obolevanja, zaražavanja i zaustaviti epidemiju. Ja bih samo prenela utiske svojih pacijenata koji kaže: molim vas, dajte mi vakcinu da zagrlim svoje najmilije. Vakcina upravo je civilizacijska tekovina, o tome nema diskusije. Svaka koja je registrovana i koja je prošla kroz sve naše kontrole u zemlji, u Republici Srbiji, je dobra vakcina da bi se vratili normalnom životu i da možemo da nastavimo dalje. Hvala što ste bili moje gošće ovoga jutra. Hvala vam na svim ovim informacijama. Vama hvala što ste bili uz Nazdravlje. Ostanite uz Ivanu i uz jutarnji program. Recept klinike Nazdravlje. I dalje nosite masku, držite distancu, konsultujte svog izabranog lekara.